da ispravimo grešku drugog izvoda. Znači, greške se dešavaju, tako da imamo neku realnu situaciju. Nema veze što je ostalo snimljeno, znači neću to da brišem. Zato što, vidite, znači vi isto kad radite zadatak, desi se isto ovako nešto. Znači ima da pogrešite negde i sada vidite kako sam ja zaključio, na primjer, kad sam dobio asimptotu, nije logično da funkcija s jedne strane zaključi, zato je dobro nekad iz više uglova to gledati. Zato što s jedne strane, ako je x u minus beskonačno, to znači, to znači da smo ispod asimptote. Tako. To znači da smo ispod asimptote. Da li možemo da prilazimo konveksno ispod asimptote? Znači, ja ako prilazim konveksno, ja moram nekako ovako da idem. Tako, to je. Znači, konveksno znači funkcija se smenja. Znači, ako sam ispod, ja moram da idem ovako. I onda sam ja zaključio da ni, znači drugi izvod. E sad dobro, može da nam se desi naravno da pogreši to računa i da vam se sve složi i isto da bude, mislim ono, da ste pogrešili, ali može da se desi da neki sukob informacija i onda možete da kažete negde da se vratite i da vidite da nešto nije u redu. Ovde recimo bilo lakše proveriti asimptote. Tako. E. I sad, hajmo da vidimo šta se, znači, šta se dešava. Znači, sa ove strane, ovde je funkcija konkavna. To već ima smisla. Znači, onda smo konkavni. Takođe rastemo, dokle rastemo? Do minus 3. Znači, ovde je minus 3. E sad, posle minus 3 opadamo do nule, ali nuli imamo vertikalnu asimptotu. Znači isto tako razmišljam. Isto razmišljam konkavan sam. Znači ispušta se ovako i to se sve uklapa. Znači nema veze što ćemo u 112-icu probiti. Znači ovako to tako ide. Znači ovako, on igra funkciju. Ovo je. Ovo je. Dobro. Znači idemo ovako. Tako. E sad, što se tiče, šta smo u nuli? U nuli smo isto asimptota. Minus beskonačno. I od nule rastemo. Kaže, to kaže izvod. Dokle rastemo? Do jedinice. Koliko je vrednost u jedinici? Možemo da izračunamo. 5 četvrtina. Eto, slučajno smo imali izračunati tu vrednost, 5 četvrtina. Zato je ekstremno neka dobra, znači i minus 3 isto treba ubaciti. Koliko je f od minus 3? Ovde vi računate. F od minus 3, znači imamo koliko je F od 2, isto vi računate. I tačka preboja je 9 sedmina. Tako, znači 9 sedmina to je malo više od 1. To nam je okej, zato što ja tačno se okrećem, malo konkavan sam i dalje, znači evo konkava, i onda tu u 9 sedmina baš, krećem tu da se spuštam, prelazim konveksnost i onda prilazim tako asimptoti. Jer asimptota mi kaže, u beskonačnosti si iznad asimptote, zato što kad stavim x jednako beskonačno, ovaj izraz ovde, znači ovaj mi je zanemarljiv odnosno ovo, ali ovaj izraz ovde mi je 0 plus. Jer tako, znači ako je 0 plus, on je iznad asimptote. I onda mi
Znači, prosto mi je prirodno da se približavam konveksno. Tako. Koliko su ove vrednosti? F od 2, F od minus 3. No je 9 od 7. 9 od 7. Dobro. 9 od 7. Koliko je F od, što smo, 1 i F od minus 3? Kako? Da. Minus 147 za 36. To je minus 49 za 12. Kako? Minus 49 za 12. Minus 49 za 12. Dobro. Ok, jesmo razumeli ceo proces. Dobro.